O-o-o. Alin și Zac se opet svađaju, ali zašto se bacate slatkišima, drugari? Hajde da odmotamo vreme unazad i saznamo šta se desilo. Odmotat ćemo još malo? Da, ovde treba ostaviti. Koliko lepih crvenih slatkiša! Ali ima i nešto ne baš lepo. Naprimer, ljute, kisele slatkiše ili neke čudne predmete. Hajde da vidimo zbog čega su se posvađali. Dakle, počinje izazov i jedemo hranu samo crvene boje. Biće zabavno. Ja ću zabrati prvi. Počet ću od ovih crvenih jagoda i šlaga. Okej, slobodno. Obožavam jagode. Da, divno. Napišite u komentarima da li vi volite takvu kombinaciju. Ja sam njen fan. Želim da pojedem što više jagoda. Ostala je poslednja. Ali sigurno će biti najukusnija. Čak sam i ogladnio dok sam te gledao. Šta je za mene? Daj da razmislim. Tačno, za tebe su kisele bombone Toxic Waste. Ozbiljno? Od svih slatkiša si izabrala najkiseliji bombone na svetu. Okej, hajde da počnem od gela. Izgleda zanimljivo. Ajoj, kako kiselo, ali sviđa mi se. Hoću da probam što više. Jao, prelepo i mnogo kiselo. Utrnulo mi je lice. Valjda je prošlo. Ne, nije. Lindsay, ti ćeš jesti ovo. Šta? Ribu? Ali ja ne volim ribu. Zašto baš to? Dobro, šta da se radi? Moram probati malo. Jao, kako smrdi. Užas. Treba još malo pojesti. Lindsay, moraš pojesti svu ribu. To je izazov, a ne degustacija. Znam da je teško, ali moraš. Jao, kako je to odvratno. Jadna ja. Lindsay, kako si? Već si sve pojela? Šta je s tobom? Riblji rep, ti viri iz usta. Daj da ti pomognem da skloniš to. Tako je. Zašto si to uradio, Zak? Sad ću povratiti. Moram odmah nešto pojesti. Ovo. Je li to za mene? Super, hvala. Ovo liči na sladoled. Hvala puno, sviđa mi se to. Prelepo. To je pravi sladoled od jagoda. Cool, baš mi se sviđa. Dobro, što ima mnogo. Lindsay, jesi ti htela? Mogu ti dati, izvoli. Dobro, ne moraš. Ukusno. I postaje mi hladno. Ovaj sladoled baš osvežava. Mnogo sam se smrznuo od ovog sladoleda. Moj mozak! I on se smrznuo. Boli me. Šta je to bilo? Izvini, Lindsay, nisam hteo. Na tebe red da pojedeš ovo. Pogledaj. Daj mi to. To liči na žele od jagoda? Da, upravo sam. Da, to je mnogo ukusno. Posebno posle smrdljive ribe. Da, blago meni. Ne mogu da se zaustavim. To je to, sve sam pojela. Sad je moj red da biram hranu za tebe. Zak, znaš šta? Odlučila sam da ćeš jesti... ljute nudle, da. Hajde. Ovo je za tebe, prijatno. Ozbiljno, ali ja ne podnosim ljuto, znaš to. Okej, moram to uraditi. Sad ću... Stani, moraš dodati ljuti sos. Sa njim će biti ukusnije. Hajde, pomoći ću ti. Sad možeš probati.
To već previše. Ok, nadam se da neću izgoreti. Moram probati. Mamice. Jao. Kako ljuto. Kao da imam vulkan u ustima. Bože, kakva šteta. Nisam mislila da će biti toliko ljuto za... Šalim se, znala sam da će tako biti. Hajde, izaberi za mene kolu. Da, tako je. Dobar dečko. Dakle, ubacujem slamku i uživam. O, da. Zak, kvariš mi svo zadovoljstvo. Ok, ugasit ću vatru. Ugasila si me, Lindsay, hvala. Ali zbog tebe sam počeo da gorim. Eto, nema više kole, šteta. Hej! Sad smo shvatili zašto su se posvađali. Prijatelji, nije lepo bacati hranu. Oh-oh. Izgleda da se neće zaustaviti, a bit će rat. Eto ti! Vafle, ukusno. Eto ti! Gotov si, Zak. Eto i tebi. A zbog tebe sam jela ribu. Načos. Sad ću ga probati. Prelepo. Drugari, morate se pomiriti. Slatkiš je dovoljno za sve. Ona je prva počela. Ne, Zak. To si ti prvi počeo. Eto ti. Nema više načosa. Drugari, napišite u komentarima da se Zak i Lindsay pomire. Možda će vas poslušati. Posle takvog udarca možeš dobiti samo uzvratan udarac. Jel tako? Onda probaj moje nudle. Eto ti. A ti probaj bombone. Eto ti. Znaš šta? Nisi dobro probala moje nudle. Eto ti još. Znaš, Zak, to je čak i zabavno. Jao, to se još dugo neće završiti dok imaju šta da bacaju. Oho, to je bilo moćno, Zak. Što je to? Sirup od jagoda. Prestani! Mislila sam da ti se svidalo. Jao, odabrali ste čudan način jedenja slatkiša. Jao, ovo je bio moćan udarac. Eto ti! Tu je tek početak. Eto ti! Eto još! Ogo, jeste se umorili? Ukusan Skittles, probaj! Hvala! Stvarno lep. Kod mene isti. Jao, opet su počeli. Ali, to nije dugo trajalo. Ipak su se umorili. Ovom žele medi se nije posrećilo. Moje! Ne! Drugari, je li sve u redu? Hajde da probamo žele medu. Hajde, izvoli! Ja imam više. Cool. Kako je lepo što ste se pomirili. Jel vam se dopao naš izazov? Onda ga lajkujte i zapratite naš kanal. Sa nama je uvek zabavno. A vidimo se uskoro. Ćao, čao!